Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas ću da napravim jednu predivnu lisnatu, finu gibanicu sa kvascem, pa ostanite sa mnom i pogledajte ovaj jako zanimljiv recept. Stavit ću 200 ml mlake vode, 8 g suvog kvasca ili pola kockice svežeg, jednu kašičicu šećera i ovdje ćemo da dodamo brašno, ulje, malo soli i jedno obično testo, znači pravim kao za svaku gibanicu. I sad ću odmah da dodam brašno malo i pustit ću samo kvasac par minuta da radi. Evo, kvasac je nadošao, sad ćemo da dodamo ostalo brašno, 100 ml ulja i malo soli, jednu kašičicu soli. I zamesit ću jedno testo, glatko, fino, kao za svaku pitu. I sad ću lepo na sto da umesim testo. Ovo je za manju tepsiju od 30 cm. Količina nekih 350 do 400 g brašna. Evo, testo je gotovo. I sad ću da podelim na 16 loptica malih. Skroz male ovako. Što više loptica, to je lepše. Ja nekad radim i sa 24, nekad radim sa 10. Svaku ovako lopticu malo oblikujemo i odmah razvlačimo oklagijom. Razvučemo tanko, kao jedan mali tanjir, pa ćemo da premazujemo. Meni je puno lepša ova pita kada ovako radim ove male loptice i ove manje kore, da budu ovako i tanke i onda nam pita bude mnogo lepša. I sad spajamo po dve. Sad premazujemo sa puterom, može sa domaću mast, ja sam radila nekad sa domaću mast, a sad radim sa puterom. A može čak i ulje da se stavi, znači. Premazujemo, sklonimo sa strane, razvučemo još jednu i stavimo preko. I tako ćemo da spajamo sve po dve, da dobijemo 8 korica. I sad stavimo ovo preko. Lepo razvučemo i ona će tako da odstoji. I sad radimo sve tako sledeće. Po dve spajamo da dobijemo ukupno 8 duplih ovako. Ova pita je jako lepa, lisnata je. Onako baš ukusna, fina. Ja ću sad da je radim sa sirom i kiselim mlekom. Lepa je i sa mesom. Znači možete da stavite nadev po želji, ono što vi volite. Evo, uradila sam svih 8. Sad je potrebno ovako da ih ostavimo samo 10 minuta, da se malo opuste, da bi mogle lepo da se razvuku. Koliko nam je tepsija velika, toliko će kore da nam budu velike. Sad ću da napravim fil. Ovdje imam 300 g sitnog sira i 3 kašike pavlake, možda kiselo mleko. I stavit ću 2-3 jaja. Ja volim da ovaj fil onako bude ređi. Nekako mi je lepše. Kore su nam već spremne da ih razvlačimo. I evo, korice su fine, evo već su narasle, evo kako su fine. Već su se lepo i odvojile. I sad samo malo oklagijom da razvučemo koliko nam je velika tepsija. Da samo malo još istanjimo. Fine, tanke korice. Vidjet ćete koliko je ova pita lepa, fina. Ja sam uzela ovu od 30 cm, stavila malo putera i papir. I sad ću da stavim ovu prvu. I ja opet stavljam puter. Znači može ulje, može mast. Svaki put ovako pomalo. I stavimo malo fila. Sklonimo. Onda sledeću. I sve tako stavljamo jednu preko druge. Stavljamo preko.
Ona će svakako posle lepo da naraste i da popuni sve ove praznine. Opet malo putera, onda fil. I gledajte da što više, što tanje razvučete ove korice, da vam bude onako posle lisnata, fina, tanka, da ne bude suviše testa. Evo još jedna korica. Ja sam već rerno uključila na 180 stepeni i pitu pečemo nekih 30-35 minuta, onako da dobije lepu boju, kao svaku pitu kad radimo. Ja najviše volim ovako sad paradajz i ovo i ništa više. Ona je već puna fila, a korice lisnate, tanke, male, ovako lepo ušuškamo. Sad možete pitu da sečete na kocke, a može i ovako da ostane cela. A ja ću da je ovako izravnam i da je isečem na kocke. I onda ću da stavim preostali fil preko. Ja sad volim da stavim ovaj preostali fil preko, bude još lepše. 10 minuta da naraste pre pečenja je sasvim dovoljno. Može malo susama preko. Evo, malo semenkica i sad je već vreme da se ona peče jer dosta je narasla na 180 stepeni, pa reći ću vam na kraju videa koliko se tačno pekla. Evo, pita je gotova. Ja stvarno vama ne mogu da dočaram kako je ovo mekano. Znači, ovo je nešto neviđeno. Verujte mi, vidite ovo, kao da nije pečena, tako izgleda, a u stvari to je jedna predivna pita. Da se malo samo prohladi, a onda ćemo da je ručkamo. Vidite ovo. Jako je mekana, kao duša. Evo kako se lepo izvadi iz tepsije, a vidite kako je ona lepa dole. Ona je meka kao duša, verujte mi. To se stvarno vidi, ova lepota. Ovo je jedna prelepa gibanica, lisnata. Evo. To je jedna lepota. Ona je sva na kockice. Evo. Ona je sva na one rediće, kako smo je mi slagali, ona je tako unutra. Vazdušasta, fina, stvarno jedna lepota. Sočna, zbog dosta ovog sira. Ja moram da probam, stvarno, ovo je nešto tako mekano i fino, kao neki sunđer. Vidjeli ste kako je ona lepo nadošla, a kako je sad splasnula, ali ona je stvarno kao duša. Ovo je jedna predivna pita. Radila sam je nekad na domaćoj masti. To je stvar ukusa, stvarno mi više volimo taj ukus putera nego domaću mast, ali probajte i na mast, jako je lepa. Eto, ja se nadam da će ovaj recept da vam se sviđa. Stvarno idealna je za doručak, za večeru, lepa je ovako kad nam dođu gosti, za različita slavlja. Predivna, stvarno predivna, velike preporuke za ovu gibanicu. Hvala vam puno na predivnim komentarima, to bi bilo za danas i vidimo se ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.